U Poljanici se nalazi ministarka privrede Anđelka Atanasković, naša ekipa je na terenu, koleginica Suzana Spasić i snimatelj Nebojša Kostadinović, pa da čujemo šta se tamo dešava i koje je razlog i povod njenog dolaska. Ranije građani moraju da žive i da rade, tako da i mi zajedno sa njima gledamo da stvarno uradimo sve što možemo po tom pitanju i da im pomognemo. Ja ovom prilikom se zahvaljujem prvo i direktoru Jugo Inspekta, gradonačelniku Vranja koji je isto bio tu sa nama da nam pomogne da vas nađemo prvo ovde i nadam se da će vam Kostolica poslužiti da vaša deca odrastu ovde na vašem terenu i na vašem domaćinstvu i da sačuvaju sve. Naše ognjište. Jeste. Hvala vam puno. Hvala ministar. Da, ja bih htjela da se zahvalim Ljiljana Stojanović. Htjela bih da se zahvalim ministarki. Kad je gospodin Slavoljub rekao Dočić i ministarka, ja sam bila skeptična, mislila sam ok. Ja sam mislila da ipak, znaš, ipak ovde ko bi došao. I sad kad sam je videla da dolazi, rekao, nemoguće. Znači, mislim, naša zemlja Srbija ipak ima hrabre žene. I ono što bih rekla, hvala ministarki i predsedniku Aleksandru Vučiću da u novoj vladi bude što više žena. Ipak su žene, ja bih rekla, osetljive na porodicu. Koliko će vam ovo olakšiti? Pa u mnogome. Mi smo kosili, tako reći, ručno smo kosili, a sada ovo na traktoru staviš rotacijalnu kosačicu i kosiš u roku od sat vremena. A pre toga smo kosili jednu njivu od pola hektara, skoro celog dana. I to mehanizacija nam olakšava posao. Mislim, ne toliko koliko imamo puno posla, ali u svakom slučaju olakšava. Brzo završite posao. Moram reći da sam pročitala da ima zmija dosta i da žena rizikuje svoj život praktično u kući iza kosom i to, mislim, stvarno treba i to uzeti u obzir u kakvim uslovima ljudi ovde žive i rade. I iz tih razloga smo i gledali da nađemo način kako znamo i umemo da pomognemo ljudima. Moja sreća je što znam da razlikujem koja je otrovna zmija, a koja nije. To je sva sreća što kad živite na selo znate što je opasno, što nije. Gospođo Stojanović, kako ste uopšte došli na ideju da se obratite Ministarstvu privrede i to baš ministar... Zbog toga što je žena, a zašto ne bi se obratila, to mi smo svi ljudi. Mi trebamo prvo da budemo ljudi, da krećemo od nas samih, da se, evo, ja vidite kao prvo, prvi put vidim ministarku, ona sutra dan možda bude i neko... Da, i da bude ima i veću funkciju od ministarke. I meni je sasvim okej da mi pričamo. Zašto? Nije problem. Trebamo svi da se držimo jedni drugih i da se pomažemo i da jednostavno da radimo. Da, kao što kažu, rad je stvorio čoveka. Treba samo da se radi. Dakle, rečeno je da nemate registrovano poljoprivredno gazdinstvo. Imamo, da, imamo. Jeste pokušavali kod Ministarstva poljoprivrede? Jesmo, mi imamo one standardne njihove subvencije po hektaru i to je uglavnom to i po grlu, stoki i po biku. Sad, to je to. A ovo... To mnogo znači. Pa jeste, puno znači. Kupiš đubre, kupiš seme i tako završiš neke prolećne radove pre setve. I onda dođe žetva i onda tako ide uvek u krug. Onda na jesen opet oraš i tako sve u krug. I sada ste dobili rotacijonu kosilicu za ove predele ovde, brdsko-planinske, to je to što vam treba. Pa jeste, to nam treba. Puno nas, kažem vam, to olakša košenje. Završiš za sat vremena jednu njivu i onda si posle slobodan da radiš neke druge stvari ovako. Baš dugo, ceo dan moraš da radiš jednu njivu. Svi vi iz naše kraja odlično znate kakav je ovo kraj. Dakle, radi se o brdsko-planinskom predelu gde se ljudi poprilično muče kada je u pitanju obrada poljoprivrednog zemljišta. I evo jedna naša, da kažemo tako, sugrađanka sa ovih prostora, dakle Ljiljana Stojanović, došla je na ideju da se obrati molbom i zahtevom Ministarstvu privrede da joj pomognu. Da joj pomognu u smislu da joj
obezbede, s obzirom na to da ne može, nema uslova da konkuriše za sve javne pozive i programe koje ima Ministarstvo privrede, jer je tu potrebno ispunjavati neke određene uslove vezano i za broj zaposlenih kada su u pitanju privredni subjekti i za određene bilanse. Ona nema svoju firmu, svoje preduzeće i ona je uputila mail ministarki Anđelki Atanasković, ministarki privrede, sa molbom da joj se pomogne kako bi lakše mogla da konkretno kosi. Ona radi i druge poljoprivredne poslove, ali joj je konkretno za ove predele ovde zaista i kada sada pogledamo bila potrebna specijalna kosilica, a radi se o takozvanoj rotacionoj kosilici. Ministarstvo privrede nema mogućnosti, nema u svojim programima takve modele pomoći ljudima, no ministarka nije odustala od toga da pomogne ovoj porodici i ovoj ženi, radi se o samohranoj majci. I potrudili su se ljudi iz ministarstva da potraže donatora. U ovom slučaju Ministarstvo privrede je samo posrednik između donatora i ove porodice. Dakle, našli su donatora, radi se o firmi Jugoinspekt i donator je obezbedio rotacionu kosilicu. To zaista, videće naši gledaoci, je velika kosilica koja može da se kreće po ovim predelima ovde i, kako kažu oni koji se razumeju to, jako brzo ide posao sa tom kosilicom. S obzirom na to da ova porodica ima stoku, njima je i te kako potrebno to seno za prehranu stoke. Upravo to je poenta priče, da mogu da obrađuju svoje poljoprivredno zemljište i da mogu svoju stoku da hrane. To je, dakle, dupla pomoć. Tako se Ministarstvo privrede našlo, eto, u ulozi posrednika i ovoj porodici ovde. Dakle, danas je isporučena rotaciona kosilica. Na veliko zadovoljstvo vidimo kompletne porodice, komšiluka, ljudi iz sela. Svi su se ovde sada okupili. Vrlo je prijatno i lepo biti danas ovde, s obzirom da su osmesi na licima ljudi. Zadovoljni su i oni koji su dali, zadovoljni su i oni koji su primili. Prekrasan je sunčan dan, kao što možete da vidite, a najlepše od svega su osmesi dece. Dakle, evo i sada možda čujete jednog mališana. Prosto, nekada kada razmišljamo o ovim planinskim selima, mislimo da gotovo tu nema i dece. No i te kako ima dece, i to je priča da nam mladi ostanu na selu, da ova deca rastu ovde, da im se pruže sve mogućnosti koje naša država može da pruži, da lepo ovde žive i da ne odlaze iz ovih krajeva. To je bitka za naša sela, za naše ljude i za našu budućnost, za našu mladost. Evo, danas mislim da je ovo najlepša priča koju smo mogli da zabeležimo kada je u pitanju naš kraj i naša zemlja. Dakle, ostaju ovde naši mladi ljudi i bore se i država u tome pomaže. Mislim da ste, poštovani gledaoci, čuli ono što ste trebali da čujete iz ovog našeg uključenja. I evo, koleginice, toliko sa lokacije i sela Vlasa u Poljaničkom kraju. Suzana, mnogo ti hvala. Eto, mi smo se možda koji sekund uključili nakon što je ministarka počela sa obraćanjem, ali zbog toga si nam ti vrlo ovako lepo i podrobno na kraju objasnila o čemu se zapravo radi, zbog čega je ministarka tu, gde se nalazite i šta se zapravo dešava. Jedna zaista lepa priča i inspirativna, i svaka čast, naravno, i gospođi sela Vlase, svaka čast i samoj ministarki na ovom divnom gestu, uz poruku koju je dala i koleginica Suzana na samom kraju njenog uključenja, da nam mladi, a i oni malo stariji, ostaju na selima, jer to je naše bogatstvo i bogatstvo ovih naših krajeva. Sada će naši gledalci biti u prilici da čuju gde smo i šta se događa. Dakle, mi smo u pratnji ministarke Anđelke Atanacković, ministarke privrede, koje je upravo jednoj porodici u selu Vlase, odnosno porodici Ljiljane Stojanović, uručila rotacionu kosilicu kao donaciju firme Jugoinspekt. Ministarka privrede Atanacković će u okviru svog boravka u ovom kraju obići i Junkov pogon koji vidite iza nas, koji već dugo godina radi ovde u Golemom selu i koji zapošljava 80 radnika.
U jednom periodu ovaj pogon je proizvodio dečiju konfekciju, no menja se i proizvodni program u skladu sa onim u kom pravcu ide i kompanija Jumko, a znamo svi da se Jumko kreće u okviru namenske industrije poslednjih godina i da Jumko na tom putu postiže izuzetne rezultate, pa tako će, verujemo, i ovaj pogon koji je vrlo bitan za ovaj kraj, dakle ovde se radi o brdsko-planinskom predelu koji ljudi vrlo, vrlo često napuštaju, no ova fabrika je, čini se, jedino mesto gde uspevaju i gde nalaze zaposlenje kada je u pitanju upravo taj takozvani državni sektor, i to je nešto što čuva naša sela i naše krajeve. Dakle, ljudi ostaju ovde upravo zato što imaju posao. Mi očekujemo da svakog trenutka ministarka pristigne sa svojom pratnjom ovde ispred Jumkovog pogona i da obiđe pogon, i nadamo se da ćemo moći da se uključimo makar još jedan put kada dođe ministarka, ukoliko to ne potraje duže. Dakle, rekli smo već, ministarka privrede Anđelka Atanasković boravi u Vranjskom kraju, tačnije u Poljaničkom kraju. Donirala je rotacionu kosilicu porodici Ljiljane Stojanović, a radi se o donaciji firme Jugoinspekt. Mnogo će pomoći to ovoj porodici, s obzirom na to da nemaju firmu i da nisu mogli da konkurišu za programe koje ima Ministarstvo privrede. Uputili su mail Ministarstvu privrede, tražili pomoć, i ministarstvo i ministarka se nisu oglušili na ovaj mail, već su se potrudili da pomognu tako što su bili posrednici u ovoj priči i obezbedili donaciju. Inače, ta porodica koristi sve one subvencije koje, kako kažu, daje Ministarstvo poljoprivrede, i kad je u pitanju sama poljoprivreda i kada je u pitanju stočni fond. Tako da sada imaju rotacionu kosilicu i kažu za jedan dan će završavati ono što su radili nedeljama. A sada očekujemo da svakog trenutka ovde stigne ministarka Atanasković i da obiđe pogon Jumka u Golemom selu. Imamo prenos, imamo svoju hranu, svoju menzu. Super. 88 radnika trenutno. Nadamo se, imamo podršku generalnog direktora da možemo da primamo radnike koje je zainteresovan, izlazimo u susret i tako. Jer ima mladih da traže da rade? Ima mladi, ti što su mladi, neki sad rade, neki su na porodiljsko, neki su se porodili. A, pa super. Tako, i to čestitamo. Tako, kako sam ja ovde, imamo 10 dece koje su rođene, rade ovde za prošli dan. To je za ovaj kraj. Odlično. Nije mnogo, ali je dobro. Samo napred. Pa evo i u ovoj kući sada ima 8 dece, zato što znači to je pravo bogatstvo. Mislim, svoje, da nije ovaj pogon, mi bi mogli pošteno da se pozdravimo sa Poljanicom. Da. Jedino što radi, trebovanje, znači, na platu oko 5 miliona, nešto se potroši ovde, nešto u Vranju, ali to je tu dolazi super. Svakog meseca 5 miliona dođe u ovom kraju od Ljubka. Super, super, bogatstvo. I radnici. Mnogo znači, s obzirom na ovaj kraj, da. I stvarno i uopšte strateški položaj, odavde, to je znači, bitno. Znači, nemamo sa strane, to su sve sa teritorije Poljanice, ljudi koji su uzeli socijalni program, pa u dogovoru sa rukovodstvom, sa pomoć države, naravno, vraćeni na posao, držimo, najiskrenije držimo cijelu Poljanicu ovim pomoću. Da nije ovo, ne znam. A možemo malo da ih obiđemo, da vidimo? Može, da može. Da. Thank you.
samo ti da vidim da ona završi. Do sad ministarka nismo imali reklamaciju, tako da... Gde beže, sprati, tamo ga uzvuću. Ja mogu na njemu smo imali reklamaciju. Ministarka Anđelka Atanasković nalazi se u poseti Poljanici, našem okrugu, i ona je u selu Vlase. Upravo su obišli pogon fabrike Jumko i sledi izjava za medije. Šta ima? Pa ću posle dušu. Nema vez. Drago mi je što sam uz praktično posetu ovoj porodici u selu Vlase, gde smo donirali jednu rotacijnu kosilicu, došli da obiđemo pogon Jumka, gde ima 88 zaposlenih. Obišli smo, videli da odlično rade, da dobro posluju, da su ljudi zadovoljni, a to je i za nas kao za državu najbitnije. Koliko sam razgovarala sa ovim ženicama, maltene svaka ima po dvoje, troje dece, što je najbitnije uopšte za naš kraj i pogotovo ovde za ovo strateško područje gde nam je cilj da zadržimo stanovništvo, a normalno i da se uveća. Predsednik uvek insistira na tome da se pomogne baš takvim ugroženim područjima i da tu pomognemo sa otvaranjem fabrika i da jednostavno ljudi imaju stabilnost i mogućnost da žive i da rade. A evo sa ovom fabrikom to postižemo, bar u ovom delu Poljanica gde radi evo 88 porodica, to je sa puta 4-5, to je stvarno veliki uspeh. Ja čestitam i direktoru na uspešnom poslovanju. Rade za vojsku, policiju, za izvoz i to je odlično. Mislim da će dalje imati isto pomoć i države u bilo čemu što mi bude trebalo. Samo da jednostavno upošljavamo i mlade koji dolaze, da jednostavno se povećava broj ljudi, a pogotovo mladih. Hvala. Hvala vama. Hvala i vama. Hoćete nešto? Da li ste prvo kako... Dajte vi nešto. Par rečenica da morate. Ja bih prvo da se zahvalim ministarki, saveznom ministru, gradonačelniku na podršci, naravno, i rukovodstvu grada Vranja i Jumka samog, od koga imamo baš dobru podršku. Presrećan sam što sam imao prilike da vas ugostim,
ljudi su kao što ste videli, može bolje, mora bolje, ali se trudimo da održimo ovaj kraj. I da napomenem, da, znači, da nije ovaj Junko, mi bismo Poljanicu mogli da otpišemo i da zatvorimo. Videli ste kakva je situacija, nadam se da ćete nešto da nam pomognete, kao što smo se dogovorili, a mi ćemo sve to da opravdamo i još jednom sam presrećen sam i hvala vam u ime svih zaposlenih. Evo, poštovani gledalci, bili ste u prilici da ispratite boravak ministarke privrede Anđelke Atanacković ovde u Poljanačkom kraju. I zaista je bila kompletno cela prilika vrlo lepa. Sve je počelo time što je Ljiljana Stojanović iz sela Vlasa, poljoprivrednica, uputila mail ministarstvu privrede da ju pomognu u nabavci rotacione kosilice. Gospođa Stojanović nema firmu, nema preduzeće i nije mogla da konkuriše za bilo koji program i da se javi na bilo koji javni poziv koji nudi Ministarstvo privrede. Upravo zbog toga ona je uputila mail ministarstvu, kaže da se nadala pomoći jer je na čelu ministarstva žena i želi da bude što više žena u našim ministarstvima. Ministarka se nije oglušila na ovaj mail, potrudili su se, posredovali i obezbedili rotacionu kosilicu za ovu porodicu. Danas su je i uručili. Njima to puno znači. Ono što su radili nedeljama, sada će raditi jedan dan. Nakon toga ministarka Atanasković obišla je i pogon Junka ovde u Golemom selu, koji radi negde od 1986. godine. Oni trenutno proizvode i prave uniforme za vojsku, za policiju. 88 ljudi radi ovde, puta 3 ili 4, kako je rekla ministarka, to je veliki broj ljudi i mnogo porodica čuva naš poljanački kraj, čuva Junkovu fabriku i svi zajedno su danas zadovoljni odavde otišli. Ministarka je obećala još dodatnu pomoć, tako da se nadamo da ćemo tako i dobiti kako bi ljudi ostali ovde u ovim krajevima. Inače, ministarku su dočekali i ceo dan bili u njenoj pratnji. Državni sekretar Dragan Stevanović, gradonačelnik Vranja Slobodan Milenković i načelnik okruga Srećko Pejković. Evo, upravo ministarka u ovom trenutku odlazi i čujemo da ide put Kuršumlije. Dakle, još jedan kraj na jugoistoku zemlje, na jugozapadu, rekla bih ovog puta. Eto, toliko, koleginice. Suzana, mnogo ti hvala. Hvala na svim ovim informacijama koje si nam prenela. Eto, mi smo pratili uživo u našem programu obilazak ministarke privrede Anđelke Atanasković, našeg okruga, pre svega Poljanice i sela Vlas.